Ako Vršac treba, poput glavnog grada, da ima Čikaljubinu ulicu, onda bi to zasigurno trebalo da bude deo Prvomajske ulice koji je rukama, maštom i vedrim duhom jednog starog Vrščanina dobio lice kakvim se stanovnici ovog kraja grada mogu samo ponositi. Pa jeste, mogu da kažem da je to jako lepo i sa mnogo truda, mnogo ukusa. Pa mislim da je to jako dobra ideja i jako mi se sviđa kako izgleda kula, mnogo. Jako volim kad prolazim tuda, zato što je lepo, ima mnogo cveća. Ovekovečivši simbol grada, Čikaljuba je od zaborava sačuvao Vršačku kulu kako je pamte generacije pre njene rekonstrukcije. Ideja da podigne malu kulu, kaže, sinula je u sred noći. U 4 ujutro. U 4 ujutro. Prvo je bila ideja da bude samo cveće. Ideja se ipak razvila i cvetni aranžman pretvorila u tvrđenje koje svakodnevno opominje prolaznike čiji pogled mami da se naše životno okruženje može učiniti lepšim. Ovo mene ispunjava dosta. Ovo jeste, ja rekao se i oznojim ovde, treba kopkati, nosati tu zemlju, džubre, ja sam tu donao prikolicu džubreta. Treba to i betonirati, raditi, čistiti, evo sam malo sam počistio sve od lišća, presađivati cveće, skupljati seme. To je sve posao, jedan koji neki je lakši, neki je malo teži, ali sve skupa to je jedna razonoda. Čikaljubina razonoda duguje vitalnosti i duhovnoj i fizičkoj. Celog života radim i trčim. Celog života. U trku sam proveo. Ja sam fudbal igrao do 57. godine života. Možda zamisliš, sa mojim sinom i sa njegovim društvom tamo na poletu. I onaj dečko se čudi, kaže, njemu moj sin, kaže, šta miš, ovaj čiha, koliko ima godina? Kaže, pa ne vidim 45, 7. Kaže, nije nego 57. I tako trči, tako. Da, ja sam i trčao do Vršac, kad sam bio voz, nije bio kasnije, bio sam u Vršcu, a živio u Plandištu, ja sam do Vršačkih ritova trčao. Po onom pucaniku, ne, i to na toplo vreme, ono letnje. Ali dobro, još sam voleo. Ja sam mogao dve utakmice trčim. Replika kule nije jedini kuriozitet koji je napravio. Na svakom koraku su skulpture napravljene od materijala koje sakuplja na bregu. Sve što sakupi on kroz svoje skulpture svom bregu i vrati. Čak se i vojnički šlemovi u njegovom dvorištu pretvaraju u korpe za cveće. Iako se dive njegovim vrednim rukama i maštovitim idejama, ima i onih koji se zapitaju zašto to radi. Kažem, ja ne razumem, ali ti ne možeš ni toliko da me razumeš. Zašto mi je to trebalo? Jer to je moj život takav, moje ideje, moje stvaranje, da nešto uradim da je lepo. Filozofija života prema rečima Čikaljube kreće se u koordinatama skromnosti, ali ne preterane, i ljubavi. Ipak nije dovoljno samo kazati, nego i pokazati ljubav.